sportu koji nije lak ni za muškarce, a pogotovo ne za žene, ona je uspela da bude među najboljima u svetu. Vanja Lazić je naša najbolja vaterpolo golmanka koja je svoj san pretvorila u javnost isključivo vlastitom upornošću. Tako je uspela i da nakon 6 sezona u Crvenoj zvezdi zasija i u Španiji, što joj otvara vrata za nove životne izazove. Kao mala bila sam dosta nemirna i pokušavali smo sve moguće sportove, ništa me nije držalo. I ajde, krenula sam na plivanje, trenirala sam plivanje perajma 10 godina, imam svetsku medalju, dosta uspeha u svemu tome, a međutim nismo imali dovoljno dobre uslove u Srbiji jer Srbija je mala zemlja i ne ulaže u sport i eto nekako sam se opredelila da promenim. Prešla sam na vaterpolo, opet drugačiji je timski sport, imam dosta društva, nekako težak je, ali zanimljiv je, lopta je. Sportsku karijeru je započela u Partizanu, gde je bila 4 godine. Nedavno imala tu čast i privilegiju da igra u zemlji vaterpola. Odlazim tamo, dobijam ponudu koja je fenomenalna. Igrala sam diviziju časti. Oni imaju svoje 3 lige. Divizija časti je ta prva liga, najbolja. Tako da eto, imala sam priliku da se takmičim sa olimpijskim šampionima, da igram sa njima. Barcelona je fantastična za život. Tako je jedan opušten grad, pružati gomilu mogućnosti. Fenomenalno. U Srbiji je, nažalost, ženski vaterpolo stavljen u stranu, pa samim tim se i ne nižu u toj meri uspesi kao što je slučaj kod muških kolega. Ali naravno, od prvotimaca imamo uvek podršku. Kad god ja sam, eto, generalno što se mene tiče, imala sam jedan pad, ispala sam iz reprezentacije i sve to. I popričala sam sa jednim dečkom iz našeg prvog tima koji mi je dao odlične savete i možda sam čak i zbog njega nastavila da se borim i da se trudim i da treniram, tako da sam sad ovde gde jesam. Rekao mi je da ne odustajem, da se treneri menjaju i da to ne zavisi od mene u tom trenutku, tako da moj trud i rad će neko ceniti i tako je i bilo. Najteži moment u karijeri bio je kada je ispala iz reprezentacije pred Univerzijadu. Pored sporta završava i pravni fakultet, a angažovana je i u svetu mode. Radim za jednu našu mladu dizajnerku, Una Latina. Njene haljine su izuzetne, oblači pola estrade. Ja se bavim i prodajom i organizacijom i pre svega smo drugarice, tako da nekako sve to radimo zajedno. Ja se ponašam kao da je to moje, ali eto, trudimo se da napravimo što veći uspeh i mislim da smo na dobrom putu za to. A Vanjina svestranost i sportski pobednički duh su pravi primer za sve mlade dame da kada postoji volja, želja i dobra organizacija, svaki san se može ostvariti.